Nakon više od 7 godina od kako je nastala pesma Ljudi Dragoša Momčilovića, stvorila se ideja za spot. Ovih dana ekipa predvođena Ivanom Simićem snimala je na brojnim lokacijama u gradu u želji da pomalo neobičan tekst i aranžman pesme prate i interesantni kadrovi. Tako kažem da je pesma stara već neki 6-7 godina otprilike. Neka moje nemanje vremena u stvari zbog tog razloga nije bilo ranije završeno, ali eto, dobra prilika da napravimo sad nešto. Pesma je pop rock varijanta, nešto je danas ono pitkije, možda u neku ruku neobično, ali valjda se svi vidimo. Nije balada, nije klasična balada, malo je tekst neobičan, ne mogu reći da je komercijalan, u stvari ceo posao praktično krenuo za svoju dušu, bez pretenzije da se pravi neki hitovi, tako da nadam se da ćemo napraviti nešto što je pametno i dobro i gledano. Veliku zahvalnost benda duguje i Ani Mirjanić, koja će imati centralno mesto u spotu, ali će se tu naći i brojna ekipa momaka i devojaka. Ana Mirjanić je znači naša drugarica, prijateljica i izašla mu susjed da nam pomogne. I ona se u principu najviše namučila, juče posebno, bilo je zvala cvokotanje, lepo. O čemu se zaista radi u spotu, vidjet će se kada spot bude gotov. Znaš kako, tekst je malo, kažem, nekomercijalan i neklasičan. Ko bude hteo da posluša, otprilice pronaći tematiku i pronaći se svako u tome. Sad i spot je, obzirom da je tekst abstrakcija, malo abstraktan, spot bi trebao da isprati u stvari ambijent čitave pesme, tekste i tako dalje. Tako da ne postoji određena priča, u hodu ćemo u stvari pokušati da ispratimo ambijentalno. Ekipa koja radi na spotu obišla je skoro sve zanimljive gradske lokacije. Juče smo snimali neke kadrove na promaji, sad znamo zašto je promaja, zašto se zove promaja, jeli? Bilo je poprilično hladno, pa nešto na stanici, uglavnom su lokacije po Valjevu i okolini, u muzeju, nešto je bilo na snimak iz stana, danas smo ovde, most iza Kruševskog stadiona, tako više lokacije po gradu. Prvenstvena namera nije bila da se pravi velika popularnost, već podrška mladima da se bave muzikom. Nije pretenzija tog tipa da pravimo razlikav karijer. Prvo, ja nisam ovu više ni željan toga, ni šta ja znam. Više potreba da se pokaže nekim mladim ljudima ovdje da ne mora da ima komercijni značaj, da ne mora da ima određenu vrstu cilja koji bi se materializalo na neki način. Ali da mora da postoji uvek ambicija, čovjek radi na sebi, ono što njega čini sve se ispunjeno i otprilike, eto, ove pesme i uopšte spot koji radimo je podrška mladima da znaju da mogu da radi i da treba da radi uvek. Ako ne zbog drugih, onda zbog sebe nešto. Pa uvek postoje neki ljudi kojima će se to svidjeti. Znači, pretenzija je u stvari, jedina pretenzija je podrška mladima, tako je. Sada predstoji onaj teži deo montaže spota koji će također raditi Ivan Simić, a spot u izvesnom smislu zbog lokaliteta predstavlja i promociju grada, mada najpre dočarava smisao prave muzike.